do 10 časova u mesnoj zajednici Banovci Dunav od 1209 upisanih birača glasalo je čak 168 i to je, čini mi se, trenutno u Podunavlju najveća izlaznost. Kako protiču izbori, reći će nam Miroslav Radumilo, predsednik ove izborne jedinice. Izbori do sada teku u najboljem redu, nismo imali problema, imali smo kašnjenje 10 minuta zbog samih tehničkih problema prebrojavanja listića da bi moglo sve da se krene regularno. Tako da izlaznost videli ste sami, dobra je, problema nema i to je to. Poštuju se mere distance, zaštita? Da, mere se poštuju, delimo maske na ulasku, asepsore imamo dole ko želi da u izlasku da koristi. Na izbornim mestima koristi se manje više maske. Nije bilo nikakvih problema? Za sada, hvala Bogu, nije bilo problema. Nadam se tako da će da prođe. Pri dolasku na birališta stanovnike naselja Banovci Dunav pitali smo kakva su njihova očekivanja od ovih izbora. Da bude bolje i da bude veće penzije, plate i tako. A ja se nadam biti sve u redu. Kako ko radi, tako ćemo biti. Očekujemo sve najbolje kao i plaće, vidimo. Zašto po vama treba izaći na izbore? Treba da se izađe na izbore zato što da bude bolje.